Rašiću, evo nas ovde na poluvremenu utakmice. Drago mi je da košarkaši dolaze da gledaju fudbalere. Ja očekujem da će u subotu fudbaleri da vam uzvrate. Ono što se sinoć dogodilo, to je nova radost svih onih koji vole košarku i koji navijaju za vas. Čestitke, nastavilo se ono što ste započeli. Hvala na čestitkama. Pa eto, ja sam prošli intervju obećao da ćemo mi dati sve od sebe, da ćemo trujiti, eto, da izborimo neki rezultat, da pokušamo tamo u Leskovcu, gde je izuzetno teško dobiti utakmicu, jer puna je hala, nezgodni su, i ispostavilo se da smo uspeli. Ja se nadam da smo time zadužili, eto, publiku da dođe, da nas izbodili sad u subotu, da napravimo jednu dobru uvertiru za nastavak sezone i da pokušamo da napravimo dobar rezultat. Kao što sam prošli put rekao, da s obzirom da dugo pratim košarku, da ne pamtim da je Pirot onako nekoga zgromio kao vi Vojvodinu, rekao sam takođe da se teško dobijaju utakmice u Leskovcu, da su Zdravlje i Pirot uvek igrali veoma neizvesne utakmice. Tako je bilo i juče, ali onda kada je trebalo staviti tačku, vi ste pokazali da ste bolji. Pa jeste, mi smo dobro u principu krenuli, 10-2 smo poveli, onda se nešto desilo, neki neočekivani pad, dok smo se malo stabilizovali, došli sebi, u drugom poluvremenu smo, ono što je naša prednost ove sezone, to je to drugo poluvreme gde mi lovimo na neki ritam, na spremnost, tako da smo na kraju bili dosta spremni, pre svega fizički u njih, a onda smo i, to je naravno dalo nam i motiva da je dobijemo. Trener je u objašnjanju utakmice rekao pred ostalog da ste jedno vreme odbranu odlično odigrali, a sa druge strane i poentirali dobro, što je bila jedino moguća pobednička kombinacija. Pa dobro, jeste. Kažem vam, prva četvrtina je bila dosta u odbrani loša, nismo se snalazili na neke njihove minijature, posle smo to malo dogovorili sa učionici, trener je to skrenuo nam pažnju i u nastavku je sve bilo kako treba. Da li možemo da konstatujemo da se ruka odvezala i da će ovako biti i dalje? Nećemo da balerišemo, ja se nadam da jeste, vidjet ćemo. Dobro, da nastavimo ovu seriju. Upravo tako, srećno. Hvala. Čestitam. Hvala.